Arši, gde je Cuki? Gde je tvoja devojka Cuki? Se seđaš Cuki? Gde je Cuki? Ha? Pa gde ti je Cuki? Ha? Arši, ljubio Cuki? Da, a Cuki ga nije fermal. Pa nije. Jeste, Niki, ti si mu savjetovala, ne vredi. Arši, se seđaš Cuki? Gde je Cuki? Pa gde je Cuki? A? A? Gde je Cuki? Arši, ljubi, ljubi. Evo, pošalji poljubac Cuki.